Na tvojoj čaši stoje tragovi mog karmina. Hteo, ne hteo. Odlično si. Ti ne moraš da me voliš, ni da me ženiš. Hoću samo našeg sina da zagrliš. Kad volim, ja volim. I dajem sve od sebe. Hoću našeg sina. Uspomenu od tebe. Čekaj, nije čudno. Čekaj, ne moći. Znači, apropo ove priče, da je dvojica su usvojila dete, dvojica. I onda se ovaj jedan kupao i dete još su kupati rekao, jao tata, to, koliko. A onda čuti svi da ti koliko ima mama, kaže to nije ništa. Negde na periferiju Novog Sada doći u Temerin, a ne znam gde je puza Temerin, znaš. Priča je taj sam. I spustio se i došao kod, sedi Lala neke ispred kuće i on kaže, i samo on, se nema nigde nikog, ovde. Kaže, Lagiša, dobro, kaže, znate da mi kaže gde je put za tebe? Ne znam. Kako ne znaš? Daj mi kaže mi gde je put za tebe. Ta ne znam, čoveče, pusti manime. Halo, čoveče, ja sam Isus. Isus, znaš ko je Isus? Kaže mi, mora da gde je put za tebe? A može biti ko hoćeš, ne znam. Ta ne znam, pusti me na miru. Halo, ludače, ja sam Isus. I ako mi ne kažeš gde je put za tebe, nikada u raj otići nećeš. A te neće ni ti u Temerin. Iako ti je kuma sa ženom na delu. Okej. Okay. Znači, na delu. Ne ono kao piju kafu, nego direktno u sred radnje. I ušao je i ovako gleda. Pa kume, pa da si normalan. Pa jesmo odrasli zajedno. Pa jesmo se sa igračke prve igrali zajedno. Pa jesmo u školu išli zajedno. Pa smo i isti razred, kome, mogu te zamoliti nešto da prekineš dok ti pričam?